Veliki pozdrav svima, dobrodošli na naš Trebri kanal, ja sam Rački i danas ću da popravljam jedan računar. Kakav računar? Pa ne tako dobar, zapravo znam šta je problem kod ovog računara, zato je i ovaj cooler tu. Kao što sam rekao, znam šta je problem kod ovog računara, a to je visoke temperature. Prije nekoliko dana mi se vlasnik ovog računara javio, rekao je, imam problem, kupio sam računar u Win-Winu, platio sam ga nekih 36k, što je stvarno katastrofa za jedan ovakav računar sa Biostar pločom, sa X4840 procesorom, napajanjem Rino od 500 W koje se već čuje posle 5 mjeseci. Hard disk od 1 TB je ok, ali opet, pogledajte, vidjet ćete u pokrivalica kakav je stvarno računar. Nema ni jedan slot za ventilator, mislim da samo spreda ima za dva ventilatora, ali sa zadnje strane nema ništa. I zapravo, pitao mi šta da radim, ja sam istestirao računu i rekao sam ovom druže, pojma ja. Stvarno ne znam šta da radim sa računarom, ja sam mu predložio da zamenimo cooler. Igra, šta je prvo da kažem šta je simptom kod ovog računara, šta se dešava. Dešava se to kada igra NBA 2K19, znači NBA igru, ono košarku, znate svi šta je NBA 2K19, dešava mu se da se igra ugasi ili da računar zamrzne i odmah sam znao šta je. Znači rekao sam u pitanju vjerojatno temperatura, da li je grafičke ili procesora, vidjet ćemo, ali je u pitanju temperatura, šta može da se desi i to se na kraju ispostavio da je tačno. Ne znam da li vidite na ekranu, CPU, ID HV monitor i on prikazuje temperaturu od, šta je ovo, od 57 stepenija, pazio, on prikazuje temperaturu package-a, tačnije VRM sekcije 2 stepena. Znači ploče je sigurno nešto otišle ili nema senzor, dok temperatura procesora u idle-u trenutno je 52 stepena, a kada se loaduje Windows bilo je 76 stepeni. Tako da je problem u samoj temperaturi procesora. Već sam rekao da vlasnik igra samo jednu igru, to je NBA 2K19, igra nije previše zahtevna. Ima u pitanju GT 1030 grafika, da li je 2 GB, nisam sigurno, nisam ni gledao. I procesor X4840, što je, čini mi se, FN2 ili FN2 plus socket. Zapravo taj procesor ima u sebi integrisanu grafiku i ti procesori nisu nešto pretjerano bog zna šta, zato što se performanse više baziraju na grafici nego na procesoru i tu nema nekog valjanog upgrade-a. Pitao mi da li da radim upgrade, rekao sam, pa znaš kako, možeš, ali svi ti procesori sa FM2 ili FM2 plus socketu, ne znam sad tačno koji je procesor, koji je socket u pitanju, ali u suštini bilo koji da staviš i high-end procesor za ovaj socket, ti bukvalno nećeš mnogo performansi da dobiješ, a s tim da imaš još i neku lošu grafiku i vidjet ćete, ima neka traka na RAM-u, nisam skidu RAM, ali skinut ću posle da vidim šta se dešava sa tom RAM memorijom. I ono što sam htio da vam kažem jeste, on upali 2K19 i posle nekih pola sata, 10 minuta, nekad i sat, on mi je rekao da nekad čak odigra i jedan ceo meč, a jedan ceo meč možda traje nekih sat vremena i da mu se igra ugasi, što znači da procesor trotluje i da se performanse tog procesora spuste kako bi on mogao održava neku, da kažemo, validnu temperaturu za njegov rad, ili ukoliko dostigne te temperature nad kojim baš ne može procesor da radi, onda se desi da igra zamrzne. I to su dva simptoma koje se kod njega dešavalo i to je čist dokaz da je u pitanju temperatura ili procesor i grafike. A sada ću da vam pokažem kako da ustanovite da li je u pitanju temperatura procesora ili temperatura grafike. Ok, neću previše da dajem s ovim klipom, ali instalirao sam Prime 9.5. Očigledno da ga izbrisao pošto sam u PC vratio dok mu ne stigne ovaj cooler koji će da stavimo sa strane. Tako da ćemo instalirati Prime 9.5, možda koristite Cinebench R15, možda koristite AIDA64 ili bilo koji stres test koji opterećuje procesor. Tako da zapravo to je na vama, ali ja volim Prime 9.5, jednostavno lako se instalira, lako se pokreće, ne treba da se krekuje, frije, tako da to je to. Kao što vidite, HV monitor je obavezan, da bismo pratili temperaturu, možete koristiti neke druge programe, ali jednostavno ja sam navikao na HV monitor i zapravo to je stvar na vama, na koji ste program navikli. Ja volim CPUD HV monitor, vidim dosta stvari, možda koristite bilo koji program, ja volim Prime 9.5, prosti, mnogo je prosti da se koristi. Sad ću da upalite, evo ga, i samo pustite neki stres test. Najbolje pustite ovaj small FTT test koji opterećuje procesor na maksimum, samo kliknete OK i evo ga. Ovo možda ugasite, on radi u pozadini. I šta je sljedeće, pratite temperature. Pustili smo procesor da se opterećuje, na 100% vidi se da radi. I kako vrijeme teče, ovaj procesor će da dođe do nekih 93-94 stepena i to kad je računar otvoren. Kada zatvorite računar, dešava se da ambijentalna temperatura bude još veća i on već bude nekih 90 stepeni u roku od par minuta, a vidite već je na 82-83 i to je nestabilna i mnogo velika temperatura za bilo koji procesor, pogotovo za X4 840.
I tu smo tvrdili da je reč o procesoru da ima visoke temperature. Znači to gasimo i znamo da je procesor. Šta ćemo dalje? Ok, odmah se spušta. Vidite i utilizacija se spušta, tako da opterećenje procesora pada. Sljedeće šta treba da uradite jeste firmware. Za firmware vam ne treba HV monitor, zato što on sam u sebi već ima... Tu ću da pustimo jedan... On već sam u sebi ima praćenje temperature, tako da vam ne treba HV monitor. I pustit ćemo 1020x1080, ne znam iz kog razloga, ali eto. Go. I... Evo. To je to. Tako da pustite ovaj firmware da radi nekih pola sata dok bukvalno linija, ne znam da li vidite sad ovu liniju gdje prikazuje temperatura, bukvalno bude ravna nekih 5 do 10 minuta i znate da je to maksimum. Dokle god ova linija ide na gore, kao što vidite, dok se temperatura grafičke karte penje, to znači da i dalje ima mjesta za povećanje temperature kada je reč o grafici. I šta treba da uradite, pustite sve dok u nekom kontinuitetu ova linija ne bude prava i to je to, znate, to je maksimum. Trenutno 63 stepeni i evo polako linija ide na gore, ali sve manjim tempom. Vidi se ovdje pa u pikselima da to ide u sve manjem tempu, tako da očekujem nekih 67-68 stepeni, možda i više. Testirao sam ovu grafičku kartu nekih pola sata i bilo je 70 stepeni, ali to nije temperatura oko koje treba da se opterećujete. Zapravo jedina temperatura oko koje treba da imate da rešimo problem, a to je procesor. Tako da smo kupili ovaj Ice Blade 100 cooler i njega ćemo zameniti. Tako da, vidjeli ste, ukoliko hoćete da testirate temperature grafičke karte, koristite ovaj firmware program kao što ste vidjeli. Naravno, HV monitor je dobar da pratite ostale temperature na vašoj ploči i na vašem procesoru, a ukoliko želite da koristite program koji će opteretiti procesor i da vam prikaže maksimalnu temperaturu procesora, onda koristite neki program za opterećivanje procesora poput AIDA softvera, Cinebench softvera ili Prime 95 ili mnogo drugih softvera, tako da po vašoj želji i po vašoj volji. A sad idemo da rešimo problem sa temperaturom procesora, pa da vidimo šta smo radili. Ok, nisam planirao da hejtujem ovaj cooler, zato što sam smatrao da je dobar, ali očigledno da je ovaj cooler vađen da je bio na nekoj polici, tako da... Ne znam što da vam kažem, kupljen je u VIP House-u za nekih 1500 dinara plus poštarina. 1300 dinara i plus poštarina, znači izdalo je negdje 1500 ili 1600 dinara skupa, ali ono, napravio sam grešku. Tako da ta nalepica tu treba da stoji, plus da bude ovo preko toga. Sa druge strane, vidite ovo, uopšte ništa nije spakovano. Samo smo ovako dobili dva šavčeta. Ovo, čak se pitam da li imamo i sve u paketu, tako da vidjet ćemo na kraju, ali ono što me najviše nervira, gledajte, nigdje nema uputstva. Aha, evo ga uputstvo pozadi. Ali opet bih volio da to bude sve... Znači imamo uputstvo za LGA 1150X i AMD FM2, FM1, AM3... Dobro, sve popularne platforme. Da li ima i AM4? Zapravo za AM4 nema, tako da... Sve najnovije platforme osim AM4. Ovo ću očistiti, nije nikad problem. Ako sam htio da stavim neku bolju pastu, jedan heat pipe bit će dovoljan za ovaj cooler, zato što ovaj cooler ima sposobnost, znači TDP od 105 W, a procesor troši, praktično ima disipaciju od 65 W. Idemo da očistim ovo sa stola, ovo odavde, pa će da vidimo dalje. Ono što vas vjerovatno interesuje, a dosta vas zna, pošto smo mi streberi, bavimo se hardcore recenziranjem, kako skida ova pasta. Zapravo, ja bih vam uvijek preporučio da skidete ovu pastu. Iz kog razloga? Imao sam AM4 cooler, na kome je ta pasta zapekla. Mnogo se zalepila za procesor i procesor je izašao zajedno sa coolerom. Tako da uopšte ne volim ove defaultne paste koje se stavljaju na samu bazu. A pričat ću vam i pričat sam zašto. Kako se skida ona? Stavite jednostavno ili poprskate tu ili poprskate na neki toalet papir. I evo, vidite kako se to lagano skida. Ok, kao što vidite, to je to očišćeno. Šta ćemo staviti? Naravno, stavit ćemo Nocto pastu u čepa, eno ga. Već mi hejtuje, hoće da me bije. Imamo Grizzly pastu, možemo? Može mi neko drugo, ali Nocto pasta je zapravo možda i skuplja od ovog coolera. Zato mi je smešno i zato se čepa nervira. Ali imamo dosta Nocto paste, tako da će uskoro biti jedan test Nocto NTH2 vs Nocto NTH1. Ali idemo da namestimo ovaj cooler, tako da vidimo kako se namešta. Evo uputstvo, nadam se da vidite. Tako da, po tom uputstvu ćemo mi nameštati cooler. I idemo sada, ukoliko se pitate, cooler radi na 3 pina, tako da nema PWM kontrolu, već samo kontrolu putem voltaža, ali jednostavno neće mu trebati. I to je to, ćao! Oh,
Ok, društvo, ajde, neću previše da vas davim, neću da vam pokazujem prstom. Mislim, hoću da vam pokazujem prstom, htio sam da kažem, neću vam pokazujem mišem. Ali šta je fazon? Evo ga, Prime radi. Small FTT test je upaljen. 72C. Znači, on u Small FTT testu, koji je jedan od najzahtevnijih testova, ne prilazi 72C, a kao što ste vidjeli, na početku klipa išla temperatura, mislim niste vidjeli, išla temperatura oko 85, da sam pustio još malo duže, temperatura bi išla i do 95, zbog čega će doći do trotlovanja ili će sistem da se samo gasi. Znači, kao što vidite, 72C, to je neki maksimum, možda će da se podigne, evo ga, na 73C, eventualno 74 ili 75C, odnosno stepeni Celzijusovih, ne znam zašto pričam C, zašto piše C, ali 73, maksimum procenjeno će ići do 75 stepeni Celzijusovih, ali kao što vidite, Fahrenheit se ne menja, ne znam zašto se Celzijus promenio, evo ga i Fahrenheit se menja, ja kako kažem da neće se promenio, se promeni, što je veoma interesantno. Tako da vidite utilizaciju od 100%, 100%, nema trotlonja, 73C je skroz ok, korovi rade na, tačno jezgra rade na 3700, neka rade na 3200, kako bi se čefne, vidimo maksimum do 3800, ali neki minimum je, te se kaže 3200, onda se spustio na 3204. Ali u suštini, montaže je veoma jednostavna, posebno za Intel nisam probao, Intel je klasičan, zapravo klasičan montaža kao i za sve stock coolere, tako da nema neka prevelika procedura, 73 stepeni, skroz ok. Tako, drugari, sledili smo temperaturu procesora i dalje, 79 temperatura, 73 stepeni Celzijusovih, 163 Fahrenheita, to će raditi fenomenalno i neće imati problema sa gašenjem PC-a, niti sa trotlovanjem. Tako da, društvo, ja ću njemu računar da vratim, on će naravno da igra NBA 2K19, pošto tu igru najviše voli. Čim mi se da rekao da igra i LOL, ali LOL je igra koja nije zahtjeva, niti će opteretiti procesor toliko kao što opterećuje Prime 9.5. I neće, verujem da neće imati problema, rekao sam, ukoliko bude daljih problema, mora mnogo što da se menja. Vidjeli ste da ono Rino ili Rhino, kako god se čita na Pine 500 W, je stvarno loše, čak i Zui. Čuje se i grafička karta, onako kućište, bedno u suštini. 35K za ovaj računar je stvarno mnogo i zato vam kažem, nemojte da kupujete računar koji košta 35K isklopljene, bilo to da je Win-Win, EMI, Gigatron ili bilo koji, zato što oni hoće da mu vale komponente kao što ste vidjeli. Njemu su dali računar, tačno on je kupio računar koji ne može da radi normalno. Pokreće njemu igru NBA 2K19, ali s trotlovanjem ili gašenjem računara zbog visokih temperatura, on ne može da igra normalno NBA 2K19 i to nije ničija greška. Jednostavno, taj računar ne može to da izgura, a vi ste ga kupili. Šta ostaje, vi ćete poslati na reklamaciju, oni će reći, aha, mora stavimo jedan cooler poput ovoga, to je 2K i to je to. Tako da u suštini, rešili smo problem, temperatura i dalje, evo, na 74 stepeni, ali to je bombonica za ovaj procesor i pogotovo za ovaj cooler. Tako da, drugari, to je to, sredili smo ga, a mi se vidimo i čujemo u nekom narednom klipu. Ćao!